Ma ja znam da Maja meni više ne jebe vani 5-9. To sam dobio ja neko... Ja neću ništa tu da pričam. Dobio sam ja informaciju iz spolja da je sve u redu, pa da, da nije... Sam, ja sam pričao novinarima da sam ja, tj. Davu sam izjavio da sam sreo curu. Što se tiče nje, razumiješ, moje mišljenje da tu... Ja mislim da je to gotovo, iskreno. Da, da. Što ja kažem. A mene interesuje. I to ću da prenosim nešto, nik ne zanima. Ma ja bih volio samo... Ja je sreo slučaj, jo. Kod doktora, ja bio kod doktora. Ja bih volio ako ona ulazi samo da, da sjednem i da porazgovaram s njom. Kunim ti se Bogom, ne znam da ulazi. Kunim ti se Bogom. Ja a mislim, ko će to znat? Moje mišljenje da će možda ući, ali kunim ti se Bogom, ne znam, nijem rekao. Ja bih volio samo ako uđe da sjednem i porazgovaram s njom, zato što jebi ga, imam grižnju savjest za mnoge stvari. A druže, šta imaš na tom druže? Sad, ćete se vi klat ovdje. A? Pa nećete se vi sve do klata ovdje. Ma normalno, ali opet da se jednom da popričam s njom. Pa ne možete ti da druže cijeli svijet vidjeti na tebi sve jebote. Šta ti sad kao, šta imaš pričat, ti on lijepio za drugom curom i ona za tobom, realno. Da je ona bila tu ne bi se ništa desilo. Ali jebi ga, da je babu kurac... Kad ja nju vidim ko zna to će se razumjeti. Ti druže, ja znam tebe, Tišić, pa taman glavu izgubi, ja znam tebe kakav si. I da ti ja kažem prijateljski, nemoj bježi od tog, Tišiću i nad svima. To ću ja isto reći za slovom da tako mislim, ja ti niješ stat. Do kraja, dok god budeš ovdje. To je moje mišljenje, ja sam to rekao. I uvijek ću prije podržati nekog, ako ima dvije osobe, ako imaju emocije jedna prema drugoj, nego nešto što, nije, što je ugašeno, po mom mišljenju. To je moj stav. Neko kaže ko šta hoće, boli me kurac. I to sam ti htio reći, to sam rekao u intervju. I to što ti imam ja reći za tu situaciju. Ja ću uvijek stati. Zaljubio se čovjek iskreno, priznuo. Ali je to ni zaljubljenost, to je nešto drugo. Ah, buras, to ti jaču zaljubljenost, po mom mišljenju. Ja tebe kad vidim druže danas, pa ti vičeš i deo neko tvoj vrata, pa deo ovo, pa deo ono. Ti druže, ti se Bogu ne budu stručavu pokucati, kamo nekom, nego i tebi. Pa znam te ja ponašao ste gore nego s Minom prošle godine. A neću ništa da... Maja ohladila 100% od mene. Nemoj shvatat sad nešto da ti ja nešto ukejam ili nešto, ovo je život, tvoja stvar, Bože moj, dešavaju se napolju. Svaki dan takve situacije nekom, šta, zaljubio se. Imao smo uda uz to, spriznuo i to je to. Ja te sam napravljavam u dvije stvari. Ne znam da je to zaljubljenost, to je mišljeno. Što sam napravio fizički kontakt i to, sam te u tom napravljavam. Ovo ostalo, to je tvoje druže. A ne znaš kura sam raspaš, bolje, kako se ustoji, kako se rekao, znaš i sam. Jebi ga. Ali ona dobro je Maja. Ma brate, ja je vidio par minuta, razumiješ, u prolazu. Ali misli sve okej s njom? Normalno, cura, sve okej. Znači, rekao na meni neke stvari, nešto kao ja. Ja nikom ništa nisam prenio, niću kome šta prenosi. Ma da, nemoj miri. Od 60 ljudi, javilo mi se 50 ljudi, znaš, kao prenosu ovo, prenosu na nić, nikom ništa. Da, da, normalno pa što. Razume, bez obzira da sam razbosan. A šta kao, da ne moraš mi prenesa, da preneseš meni ili... Ne, nešto ona meni pričala sad, ne samo za tebe, nego za sve, pričala smo mi o svemu, ona i ja. Da, da. Razumiješ? Ja ti mogu reći moje mišljenje, nemoj više razmišljati o tom, to je moje mišljenje. Moje mišljenje, što ti ja mogu reći. Da, da. Dobro, ali govorila ti je da prenosiš meni ili nekom drugom? Nije ništa govorila. Nebitno, ti nećeš prenes, nećeš govoriti o tome. Nije ništa govorila da može tebi reći neko prenesi. Nije rekla niko prenesi. Ništa prenosim. Nije im rekla ništa prenosim nikom. Ona, konkretno. Pričam ti za ostali ljudi, dobio sam 50 poruka, pa me zva ljudi, pa ovo, pa ono. Druže, neću da rizikujem da mi je bosa rođena, neću, ne trebam to više. Prošle godine sam dobio kaznu zbog tog što sam rekao Vuku mogu da mu žena treba dobiti žensko dijete, ne znam da li se sjećaš, popušim kaznu jebote, vrate, nije ove sezone, znaš da moram izdržat, moram, neće da se zajebavam. A ovo što ti ja kažem, to ti je ovoj bišto, jer upričamo drugarski. A muči mene i ona, čovječ, šta je tebi, ja sam u glavi raskašetan, ono, tu mi se desila veza, pa mi se desilo ovo, nema, meni je, ne mogu reći da sam ravnodušan prema Maji kad nisam. Ako Milan dadne sutra riječa, daćem, tražit ću, ja ću reći šta sam pričao s njom, a daćem 100%, znam ja da ćem dati, zato što nemaš potrebe pričati o tom druže. Evo, još moje mišljenje, ja Maju uopšte ne vidim s tobom, vidim i s drugom osobom ovdje.
po njenoj reakciji, po mom mišljenju, e, iskreno. Nema veze, a to je nebitno, to je meni nebitno, s kim ona planira biti, s kim... Nije ona rekla ni sa kim da planira. Odneo sam mu ja stvari na kapiju. Ona nije rekla ni sa kim da planira, ništa, niti ja tebi... Da, da, ali kroz priču misliš da... Ja nju znam već 4 godine, ja znam gestikulaciju njenog lica, kad spomenem jedno ime, kad spomenem drugo. Razumiješ? Sve, a iskreno ne znam da li će cura ni ući kurir, sve je to okej. Okay. Nije mi rekla ni da će ući. Sve je to okej, okay. Tako sam ja i mislio, tako sam ja i mislio da bi se stvari odvile. Zato sam ja neke stvari i napravio, to što ona meni po nekoj drugoj osobi slala neke poruke, vidim da su bile lažne. Sam molim te poruke. Ne, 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 ja po tebi, ne po tebi, nisi ti još bio u kući. Po nekoj osobi mi je slala neke poruke. Znam to, ali da ne ispani da sam ja neku poruku. Ne, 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 ne. Meni je to stvarno... A ja sam znao da, ali ja kažem, nisam ja u svojoj glavi ravnodušan. Sad kad ja nju vidim, možda će mene totalno boliti kurac. Ja, i ako me bude bolio kurac, i ako me ne bude bolio kurac, ja ću nju reći, ej, čuj, tio bi porazgovarat, ko drug s tobom. Odi sjedi da ti kažem neke stvari. Nisam ispravan, tako, tako i tako, razlog taj, taj i taj. Bilo šta u životu da ti treba ili ovdje, možeš se uvijek osloniti na mene kao na druga. Ne želim se s tobom ni svađat, ni biti s tobom, ni ovo, ni ono, sjebo sam. Šta je bilo među nama, sjebo sam. To je neka grižna savjest više. Pa jeste i grižna savjest, ali opet i u glavi, naš, ono, kontam, nije mi sve jedno. Pa dobro, to je normalno, malo grižna savjest. Zato se ja ni ne mirim s Janjušem, jer još meni to u glavi, ja dok nekog ne vidim, ne znam. I ona da je bila tu u kući od početka, ne bi se meni desile ove druge stvari. Pa druže, ne možeš ni to garantovati 100%. Evo vama druga stvar. A to da li njoj u glavi da se ona miri s Janjušem, da bude s njim ili s nekim trećim, to ja imam sve u glavi i razmišljam. Ja ne znam druže šta je njoj u glavi. Ja normalno. Ako Milan dopusti da kažem o čemu sam ja pričao s njom. I šta sam ja zaključio. Da, da, ma jasno. Znaš kako ona vrti jedno, drugo, ma, treće, ne možeš nju poloviti. Mislim, neću ni slučajno, djevojku, sroj, to sam pričao. Ovaj, tako da je to u suštini nebitno, nego ti ova vam situacija, kažem ti. Mislim, prvi put o njoj pričam ovako s nekim, ono, otvoreno sad zadnje vrijeme. Nije isto da ja, da ona meni u glavi sad ko neke prošle godine cure koje mi ne postoje u glavi sekunde. Ni ne sjetim ih se. Ne predstavljaju mi ništa. Ne posljednjom bioš, niti ništa. A vjerojatno. Druže, koliko te Mina bila u glavi? Jeste. Od tri cura, nije nijedna bila kombina u glavi. Jeste. Jeste. Najduža me držala. Najduže te držala. Samo mogu da pričam što je kod mene. Kako si ovdje svaki put oni dolazi da mi vezala se bila za mene vani dosta i ja reći, za njima. Ja malo olakšam i ovo sam te htio reći. U ovoj situaciji ti se nemoj opterećavati i nervirati, ovo kažem drugarski. Ti su ustao, druže, iskreno. Pa ti imaš 98% večeras. Pa šta misliš što imaš? Što čutiš, ko piške, što si rekao, šta? Iskreno si rekao. To je tvoja stvar, sad druga strana. Ti imaš ovdje ispast samo ili neko koji je stupio s nekim koji je bio u braku, ili neko koji je u cijeloj priči bio izigran, po mom mišljenju. Ili ovo sad može biti iskreno ili može biti igra. Ne ima treće opcije. Ako se ovo može isfolirati, mislim na drugu stranu. Onda je to druže za Oskara, realno, da se ne lažimo. Ja mislim da nije poliranje. A to je neko drugarstvo ludo, razumiješ, neko ludilo. Pa to krepa, tu se najjače ljubav rodila od takvih stvari. To zna svako živ. Ano, tistina, pa što je vidite, šta misliš, što ona sad puši tamo? Evo ti još jedna zapali, ne pita mi više, brate, majke, bude tu ne. Ma vjerujem mi da sam toliko propušao, počeo sam pušiti zadnje vrijeme 2 kutije dnevno. Si razbijan glavu, razumiješ, po cijele dane oko... Gledao sam te, razumiješ? Gluposti. To sam i pratio, ono daj više, kontaš. Nemoj sam sve dopuštati ono bolo. Da piva tiba, da s nekim jesi normalan čovjek. Jesi ti bolestan, Bog tebo, da rizikuješ da izađeš. Htio sam izaći, da. Ti lud čovjek. Htio sam izaći onda sve što mi se događalo,
nisam imao kočnicu, razumiš? A bok ti, strašno, majke. Te druže, pa ti trebaš biti ovdje sad namazan svim bojama, da te ne može isprovocirati, ne znam ja ko da dođe, Sveti Savo da dođe ovdje, jesi ti bolestan? Ti si bez vezi kačet neki mi sebe stavlja problem, ne kontavam zbog čega, majke. Zbog piva, jebote pivo, bolite kurac. Koliko jes ga popio napolju, sam predam ono. A šta Tomović, ono je pozdravio, ni to ne slušaš? Ne, da pričam o tim stvarima, ne zanima. To. Sam sam trekao svoje mišljenje i... Ti druže, ja znam da ti nije šta, to je realno, nije šta. Ti se na sad na glavu, ali nešto što zacrto, tu ćeš, ićeš na to. Da uđe, ne znam koju, da... Ma nema više, nema, ne, nisam više tako. Ti, tako znam te, 100 puta sam rekao za neke stvari, i možda i napolju za nešto, pa ovo, ti si takav čovjek jednostavno. Ali sad budi iskren, to ti je ovoj savjet, ili ovo je sjedata provokacija. Ti... Dođe mi Stanija pred 10 dana ovdje, razumiš, bila cura vani, mislim, zna se to, rekla mi je direktno. Kuviš za Maju, kaže da ju čekaš, da samo ju ti zanimaš, volite ovo, ono. I opet mi se izgubio taj osjećaj nakon par dana. Ne, kao da... sutra dopusti da ja ispričam šta sam ja pričao s njom i kako sam ja tu situaciju vidio, pa citirat ću i moje riječi i njene rečence, a bili su svjedoci. Bio je Ivan Mitić, svjedok ovaj moj drug, i bio je Lucky Freezer. Onaj što frizira ovdje muškarce. I bila još neka cura tu, isto radila nešto. Kod doktorce Milice Đokčet, tu sam je sreo, znači, nema šta. Zna se, story, ovaj Laki snimio, sve nas. Napisao uskoro zadruga i Maja kaže nešto, ne, kao, znaš, ne, ona u smislu neće ona ulaziti. Ovaj, ja viče na 100% ove sezone, to je javno bilo taj story, zna se. Ljuta, 100%. Kako ne, pa ja bi tu, da meni ona to napravila, ja bi preskočio ogradu. Ma druže, to je sve ništa, po mom mišljenju, nebitno, ja ti kažem, za ovu sad situaciju, druže, ti se moraš u glavu postaviti kuda neće ući više nikad niko. Razumiješ? I vidi sa svojim, sa sobom u glavi šta i kako.